Иди, полаку. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Donosite još stvari, a? Dobro. Pogledajte obaveštenje. Važi. Sjajno. Gazda ne odgovara za vas i morate doći. Da. Svi da dođete večeras u 18 časova. Ne brinj kad dolazim. Otvaraj veštice, jedna. Dobro Bog, Otca, mi utjehe osim tebe. O majka svih nevoljnih i beznadežnih. Amen. Poštujmo kućni red. Ovo je uvek bila ugledna zgrada. A uskoro će biti i najlepša u ulici. Izvinjavamo se, neće se ponoviti. Neće. Vidimo se večeras u 18 časova. Koji smarač? Ma pušta, ja ne možem ništa. Si zvala majstora? A ja sam sad treba da stigne. Izleči i spasi kao beznadežnog. Ja nemam druge pomoći, ni drugog spasa, ni utehe osim tebe. O majko. Jeste čuje nešto? Čuje se kako mumla nešto. Veštica jedna. Komšije, ovdje se srećemo. Nesreća, nesreća. Ima li koga? Pomozite u pomoć. Ajde, pijte vodu, kolubice lepe moje. Danas je nedelja, u sledeću subotu ti si već gotov. Aj, ostavi do ponedeljka. U ponedeljak vam stiže pun kamion. Dobar dan. Došao sam da vas obavestim da je večeras skupština stanara u 18 časova i da bi najzad neko od vas trebalo da se pojavi. Da, da, okej, okej. Dobar dan. Kako ide? Ide, znate kako, posao, ispiti i tako, nije opet da se ide. A posao ide? Pa ide, mislim, ovog meseca slabije, a prošle još malo slabije, tako. A u principu ide? Pa ide, ide, ide. Aha. Da. Pošto nismo završili razgovor malo pre, skupština stanara je 18 časova, je li to jasno? Da. Fasada mora da se popravi. Tolerišem novac najkasnije do sutra, je li to jasno? Jasno, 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 okej. Šta kaže? Šta kaže? Da, šta kaže? Pa kaže da smo najebali, eto to kaže. Hoće fasadu da mu platimo. Zbog ovih naših usrnih golubova sad će sigurno da nas prijavi inspekcija ako to ne uradimo. Dobro, ženo, aj, opusti se. Pa ne vidi me da se opusti. Ajde, smiri se. Daj ono naš, da vidimo šta ćemo. Koliko možda košta popravka fasade? A boga oca, ove glubice što nam stižu smo već platili i sad nemamo para za kikiriki. E, a da banemo kod matera u prizemlju, ona sigurno ima neku ušteđevinu. Ajde, nemoj mi maturu više, ne mogu da gledam. Za koliko ste gotovi?
10-15 minuta. Ja sam glavna. Dobro, imam one kolače da spremim, to nam je brzinski. Nemo joja. Pa dobro, idem na prodavnice. Pa ništa ne radi nedelje. Pa mogu da komšija da odem. A ne znaš nikog. Pa dobro, upoznaću. Ajde, dobro. Imam. Mm. Pazi samo veštice iz prizemlja. Majstore! Dobar dan, ovdje je situacija gdje su mladi, koje su iz Šega šala pošalica. Da li želiš da popuniš anket? Izvinite, je li kod vas možda moja cimerka? Nikolina? Ne želim. Ništa, hvala. Edrža, prekini s tim, stvarno mi mislim. Pa malo, malo po kompjuteru. Nove klasike. Onda onaj tablet. Pa svi to imaju. Nije mali, treba bi sam da zarađuje. Sram te bilo! Pa jesu mi od tebe ovo zaslužili? Я не беру заказов по воскресеньям. И что? Не, дошла с узбок. Знаю, за что сегодня. Значит, можешь мне помогать? Я не могу тебе помочь. Твоя аура такая черная. Ходи мраку по тебе. Па, не стало и струю сгради. Види, творчица узурпировала себя в току медитации. Сад мне болит голова. Ти пригнала всі мої вібрації. Проч. Ви, я само покушаю да найдем мою другарицу і не знам де є. Знам де є. Знаєш? Ні в небесах, ні на землі, ні наверху, ні при дну. Я вижу дві сакапулечим. Вижу кровь, вижу. I na kraju, kad se sav kapital i novac iz fonda za hitne slučajeve skupi na gomilu, koliko smo skupili? 1.500 dinara. Malo je. Treba nam još! O, koliko možemo za glubice da dobijemo? Šta možemo da dobijemo? Ne možemo ništa da dobijemo. Možemo eventualno taksi da platimo do mosta, da skočimo sa njega. Eto šta možemo da dobijemo. Ajde, huvalimo neko budali. Mi posle svakako ne možemo da nastavimo posao.
Dobro, znači, golubice ništa. Ništa. Anica, dobro, večeras nastupa u pozorištu. A sada je Anica sigurno na probi. Jesi li realno? Brate, on je ni blizu Anici. Pa u šta si gledala kad si otimala? Nema veze. Valjda ću ja ovo neko hteti da otkupi. Upava! Mo tišina! Aj, daj mi telefon. Čiji telefon? Pa tvoj. Pa nemam ja telefon kad sam na sceni. Dobro, daj mi broj onotke, već aleta, nešto buraz mi daje. Evo, evo od mame, 063-55-223-328. Dobro, reče, ovde pe... Otmičarka, ja sam otmičarka. I ono, imamo vašu čerku i hteli bismo da tražimo otkup. A. Alo, mama? Alo? Aha. Ko će vas? Halo, alo. A. I, koliko daje? Ništa. Kako ništa? Pa lepo ništa. Kaže, popela je se ovde i od nje nećemo izvući ni dinara. Dakle, čim daju pare, da zapišem. Da, odmah zapisujem. Ej, a si li ti možda za onako poslovnu saradnju, a? Živimo u vremenu gde nam je zdravlje bitnije nego ikada. Time je i hrana koju jedemo bitnija nego ikada. Steki i pero, goluplje meso, bez aditiva, punioca i svega ostalog. Šta ti radiš ovde gore? Za 15 minuta je sastanak dole. Brzo ću, brzo ću. Sastanak! Stoko jedna. Nikolina, Nikolina, gde si? Sveže na vaše trpeze. Šta je bre ovo? Ko mi se to sere u režiju? Šta se dešava? E, ne zanima me ono. Show must go on. Petrija, aj spremi te tu belu glubiću da je snimimo. Akcija! Živimo u vremenu. Inspekcija. Gde je Nikolina? Gde je Nikolina? Svi stanari sitite dole! Svi stanari dole! Opa! Sastanak! Sastanak! Svi stanari sitite dole! Opa! Svi stanari siđite dole! Sastanak! Svi stanari siđite dole! Svi stanari dole! Odmah! Ajde, ajde, idemo narode, 18 časova je, ajde! Ja sam mislio da od ove zgrade napravim uzoran komšiluk, ali vidim da živim sa stokom. Tišina! Svi sutra da platite za renoviranje fasade. Alo! Ova zgrada truli iznutra. Šta? Sutra dolazi s momcima, krećemo s renoviranjem cele zgrade. Inače ćete početi da propadate kao zeče. Mi krećemo sa renoviranjem fasade sutra i tačka. Vi radite šta hoćete, sutra ćete početi da propadate. Tišina! Niko! Tišina, slušajte mene! Prvo, popravite to što je najhitrije, to prvo. Ko si ti? Vi švercujete stanarke? Ja sam glumica. I poslujem s ovim devojkama. Posluješ, je? E pa ovo je skupština stanara zgrade! Marš napolje! Otvaraj! Otvaraj! Šta se desilo? Ona je zvala u pomoć i ja sam to čula i došla, ali njoj je već pozdravila i nisam uspela da je pomogne.